Jeste vi plivali nekada u ovom bazenu? Naravno, ja sam ovde naučio da plivam. Mislim da je u dva navrata bazen otvaran. Prvi put nek sredinom 60. godina, 66. 7. i početkom 90. godina, mislim 93. 4. To je u tom trenutku bilo za Vučije jedan, da kažemo, dobar potez i najava za neku bolju budućnost. To je trajalo možda par godina. Stalo se je sa radom, mislim da je to bilo, da je tada bio potpredsednik opštine Krsta Stojanović. I to je bila njegova inicijativa, pošteno. A inače, ko je napravio ovaj bazen? Ovaj bazen bio, njegova svrha je bila za kao akumulaciona voda za tekstilnu industriju Vučje. To je iz perioda još Laze Teokarevića. Tu se prala vuna? Ne, to je samo voda za akumulaciju. Vuna se je prala u peračnici, tamo u krugu fabrike. Ali u nedostatku vode ovo je bila akumulacija za pranje vune. Je li vam žao što je sada u ovakvom stanju? Cijelo Vučje u takvom stanju. Ovo je slika. Kako izgleda Vučje, ne morate da snimate ostalo. Nažalost, mesto je jako, jako propalo, devastirano je sve. Tako da to više ne liči na ono mesto koje je bilo vrlo simpatično, a mislim da je inače i u tom vremenu propustilo priliku da bude Gradić Peyton. Gradić Peyton? Tako je. Ali govorimo o vremenu od pre 25-30 godina. To je onda... Kad su ekonomske prilike bile potpuno drugačije i kad se to moglo. Ovde je po svoj prilici, ja naravno nisam svedok toga, ali sam dobio informacije, na kraju našao sam ih, da je bilo više zaposlenih nego stanovnika. Da, to je vrlo zanimljiv podatak. Da. Danas ima po popisu oko 2.500 stanovnika, a prethodni popis od pre 10 godina govori o broju od 2.865, recimo. Tako da za 10 godina, evo, već je to, inače, starija populacija. I onda se ja s mojim prijateljima šalim da smo mi među najmlađima, sa 70 godina. Šta, nema omladinu Vučju? Pa ima, ali to su, većinom je to, jel tako, poneko tu ostaje, verovatno, samo ekonomskih nemogućnosti, ali čim se dočepa bilo kakvog svetla, odlazi. Slučio je situacija kako je. To se sve pogasilo, to je nešto samo jako, nešto malo radi. Ja do duše, što nam govoreći, ne znam detalje, ali što se posla tiče i toga ovde jako malo. Ali kažu da su okolna sela bogata? A jesu, naravno, ja mislim da ovaj kraj zaslužuje da bude, i mislim da je vrlo zanimljivo zaleđe grada, moglo bi da bude jedna perfektna turistička destinacija. Naravno, potrebne su značajna ulaganja i verovatno neki partneri, jeli, značajni koji bi mogli uložiti da ovde. Prosto se sasvim na jedan drugi način. Znači, ovde je prvo taj problem. Mladi su odlazili već unazad 30-ak, a mogla bi i 40-50 godina. I onda se to sam baš osjećao onako. A inače, zaleđe je, što se mene tiče, s jednom predivnom prirodom, sa predivnim krajolikom, koji bi zaista trebalo onako i bolje čuvati, sagledati, to sa toga ulažiti. Vidim da je posljednjih godina ima dosta pozitivnih
tendencija što se tiče grada da pokušava da nešto, jel tako, ali u ovom trenutku bi to trebalo biti puno značajnije. I treba puno novca, rekli ste. Naravno, puno novca, ali ja mislim da je ovaj, taj deo tu dole zaslužuje veliku pažnju, centralni deo mesta, tamo gde je bio nekad veliki bazen, gde je bila dom sportova, odnosno već kako se zvala ta lokacija, gde je bio stadion, jeli, za košarku, odnosno za male sportove. A preko puta se nalazi ta kuća stara tog industrijalca, tako koja, za koju imam informacije da je grad uložio značajna sredstva i da počinje njeno renoviranje, što je ohrabrujuće. Koje je kuće u značajnoj meri izdvajalo za vodosistem Barje, pa na ovamo u trenucima kada nismo imali vodu, a plaćali smo paušal, onda je voda iz Barja stigla, u staroj mreži naravno, i došlo se do ideje, ono što sam ja čuo, da su na gradskom veću doneli odluku da se plaća prevezivanje na novu vodovodnu mrežu. Mi smo prikupili popise građana i podneli smo peticiju Aleksandru Vučiću i gradonačelniku Goranu Cvetanoviću. Odgovore nismo dobili, ali gradonačelnik... Ali izvinite, koji je zahtev bio? Zahtev je bio da smo mi protiv toga, jer smo mi to već jednom plaćali. Mogu oni da nazovu prevezivanje ili ovo, to je novi priključak koji smo mi već jednom plaćali. Mi imamo vodomere, konkretno ja imam vodomer 65. godine i mi plaćamo po vodomeru. Po 65. U trenucima kada nije bilo vode u Vučju, oni su ukinuli vodomere i počeli smo da plaćamo paušal. Zbog čega? Zbog toga što vodomer nije mogao da pokaže potrošnju. Lako je bilo isplativije za JKP vodovode, tako. I onda je se došlo do ideje da građani Vučja, odnosno meštani koji, ja razumem da recimo treba da se plati priključak ko prvi puta radi, ali mi koji smo imali već priključak, mislim da je protivustavno, protivzakonito, da ponovo to plaćamo. Organizovana je rasprava u Domu kulture, gde je došao sada bivši direktor Staniša, tako. I oni su pokušali da nam objasne koliko to košta, sve to, međutim, mi znamo da to nas ne bi trebalo da interesuje, ti troškovi, to su troškovi održavanja, tekućeg održavanja, i ja sam tada insistirao da ćemo polako na taj način da uđemo u strukturu cene, pa ćemo vidjeti da struktura cene, da u strukturi cene imamo i sredstva koje se izdvajaju za tekuće održavanje. I to dobro, moram da vas prekinem. I kažite mi rezultat svega, koliko je ljudi sada priključeno na vodovod iz akumulacionog jezera Barije? Pa ja nisam siguran da to znaju i u vodovodu. To nema, oni su pokušali na jedan ovako, rekao bih, ne fair način da uz pomoć inspekcijske službe izvrše pritisak na građane da podnesu zahteve za priključak, i onaj ko je podneo zahteva umeđu vremenu nije pročitao šta tu piše, onda su naplaćivali po 5000 dinara kazne, jer ne žele da plate po 50, 60, 70 hiljada priključak za vodu. A toliko bi koštao? Toliko bi koštao. Poslednja informacija koju ja imam da bi se to plaćalo u rate. Pazite, jedan dinar je skupo. Jedan dinar je skupo zato što je protivzakonito. U zakonu o komunalnim delatnostima piše vrlo jasno koje su obaveze krajnjeg potrošača. A to su da moram da platim prvi priključak, da moram redovno da plaćam račune i da ne smem da blokiram mernu stanicu, da ona bude dostupna da radnici vodovoda mogu da očitaju potrošnju.